Dobro, i si pevao nekad? Kako nisam pevao, čovječe? Peo si? Kako? Gde si pevao? Pitaj Boga je. Jay! Šta Jay? Nagovori me Jay da dođem ovde, čovječe. Jay ti je nagovorio? Jay! A ti se znaš sa Jayom? Kako pa, ne mislim ja na vašeg beogradskog Jaya, imamo mi našeg borskog Jaya, čovječe. Gde je taj? Jay! Evo ga, Jaya! Jay, dođi vamo. Dođi vamo. Ti si Jay? Da, ja sam. Što si ukrao ime? Mislim da... Tužit će tebe, Jay. Tužit će Jay. Ako nek me tuži, ja sam socijalni problem. Ajde. Dobroveče, pesmo, zapevaj se s nama, pesma koja tugu blaži. Ko se s nama druži, život mu je duži, ko sa nama pije, dosadno mu nije. Jay! Molim. Ajde, Jay, na mesto. Može, nek se ne znam, nek se ne znam.